Gde ste bre gurmančići? Evo, opet malo dijetalno, obećao sam da ću da forsiram dijetalno, znači radnim danima samo dijetalno. Znači, ovo sam pravio pileće kiflice, ajde tako da ih nazovem, nek su kiflice, iako nemaju veze s kiflicama. Znači, piletina, rolovana, punjena sa tikvicom, ne, malo punjena s tikvicama, malo rolovana u tikvice, ali jedan izuzetno zanimljiv recept, dijetalan maksimalno, znači ovo možeš pojedeš koliko hoćeš, ne verujem da ovaj tanjir broji više od, pa nek bude i 600, nek bude i 700 kalorija, ali nema toliko. Nisam računao mnogo, ne volim da računam kalorije, jer onda moram uzem papir i olovku pa da množim, pa da gledam u neke, znači, gledaj, punjenje, mladi sir, znači ovdje sam shvatio sam preterao, mladi sir, belolučena, seckana paprika, očišćena cevenki, to malo posoliš i zamuljaš rukama ovako, rukama nema rukavica zato što kuvaš za sebe. Znači nismo štrokavi, samo uživamo u kuvanju. Uzmeš tikvice, uzeo sam dve, ali sam onda shvatio mi treba jedna, i uzmeš ljuštilicu i maksimalno sve ovo ljuštiš. U stvari sad seckaš ljuštilicom, jer možda ako imaš onu, kako se zove, onaj sec, ali ja nemam, pa sam ljuštilicom to odradio ručno ovako i završava posao. Ovo što pretekneš, što ne možeš, to na sitno i seckaš i to sad gde ide? Ide u fil, jer nećemo ništa da bacamo, fil još malo zamešaš ovako, malo pre sam rukom jer mora se izgnječi sir, hoće da ga gnječi. E sad ovako, ova tikvica nam ne treba, sve moguća špaklica malo da napravi mesta, piletina. Pileći file ovaj ima oko 280 grama i sad ga ovako na neke frljave jednake šnicle. Znači evo, otprilike vidiš od 300 grama treba da se izvuče jedno 6 komada, pa kako ti ispadne ispalo, a ako je malo nakrivo će se ispravi. Stretch folija, uzmeš stretch foliju i poduplaš je jedno 4-5 puta da ti ne puca i šta sad radiš? Znači, evo, na proteinima sam već 11 dana, juče bio sam i po nekim kafanama, sve jedem bez leba i super. Znači, uzmeš sad ovako preklopiš, izlupetaš niclu dobro, znači, skroz na tanko izlupetaš, da s jedne strane bude malo duže, a s jedne strane malo uže. Evo, vidiš kako to treba da izgleda. I sad idemo punjenje. Staviš ovako lepo punjenje, onako, ne mi preteruješ da ti curi, nego onako taman, znači. I sad, preklopiš s jedne strane uvo napraviš, vidiš ovako, iščukaraš ga. Pa onda s druge strane napraviš uvo, pa ga iščukaraš. I sad, gledaj, sad to ovako pažljivo motaš, znači, sa sve folijom, pa pretisneš, pa podigneš foliju, pa zatvoriš. Znači, ništa jako, nema stezanja. I to je ovako, vidiš kako to lepo ispadne. E sad uzmeš ove tikvice što si narezao, znači, i lepo ih naređaš ovako jedne do druge, onako gusto, ovako lepo to naređaš i spreklapaš, znači ovdje sad ovako ja to fino radim da vi vidite šta ja kako radim, pronađeš tamo deo koji ti najviše odgovara i sad ovdje kod ušiju ovako poprečno stavljaš duplo, znači to je za zatvaranje sa strana, vidiš kako to izgleda. I sad ovako staviš meso, pa preklopiš uši. I s jedne i s druge strane. I sad uzmeš sa folijom, to lepo smotaš, ovako zategneš i to bi bilo to otprilike. Znači, držim dijetu već jedno 11-12 dana. Kilaža pada ozbiljno, ali ozbiljno se i trenira. Ali nećemo još da se hvalimo koliko sam skinuo. Ostavit ćemo tu za neki drugi put. Znači, eto, vidjeli ste kako se to lepo uroluje, da nema gde, evo, jedna ubrzana varijanta, tape, i to je to. Mislim, nije još to. Znači, treniram 3 puta nedeljno, idemo malo, kardio je svaki trening i svaki put je, uzmemo pek papir, pleh i sad ovako poređamo tu pek papir, malo naštrćamo maslinovim uljem i posolimo dozgo. Sad to ide u rernu, znači zagrejana rerna na 200 stepeni 15 minuta, pa još 250 stepeni još 10 minuta i to treba da izgleda ovako. Serviraš ovako lepo, u neko sunce mu napraviš. Ovdje ćemo posle neki paradajz onako na krupne četvrtke i u sredinu staviš višak fila i to je to.
Ne znam da li vam je dosadno ovo, mislim, ja nemam baš mnogo inspiracije da pričam ovde što se tiče ovih dijetalnih recepta. Spremam mnogo dobar klip za nedelju, znači evo snimam ga već jedno 5 dana, a dotle pozdravljam vas.